Odredi vrstu sintaksičke jedinice koja je podvučena u navedenoj rečenici. Stefanovo srce jako je udaralo jer je šuma bila veoma gusta. Podvučena sintaksička jedinica jeste sintagma, predikatska rečenica, komunikativna rečenica. Tačan odgovor, predikatska rečenica. U ovakvom zadatku bi trebalo zapravo da se podsjetimo osnovnih pitanja šta je to sintagma, šta je predikatska, a šta komunikativna rečenica. Sećate se da smo sintagmu definisali kao skup reči objedinjen funkcijom i značenjem, što znači da jednu sintagmu možemo posmatrati ili po onome što radi u rečenici ili po onome što čini njen sadržaj. S druge strane, kada govorimo o rečenici, tu postoje dva, kako se to kaže, aspekta rečenice. Jedan podrazumeva njenu funkciju u komunikaciji, odnosno sporazumevanju, i tada kažemo za rečenicu da bi trebalo da bude misaona celina razumljiva sagovorniku. A ako govorimo o predikatskoj rečenici, tada zapravo govorimo o njenoj strukturi, od čega je ona građena. U primjeru koji imamo u ovom zadatku zapravo nalazimo jednu komunikativnu rečenicu. Samo da vas podsjetim, komunikativna rečenica se prepoznaje po velikom početnom slovu i po znaku interpunkcije na kraju. Da li je to tačka, upitnik, uzvičnik, nije važno. A predikatska rečenica podrazumeva jedan glagolski oblik koji je ličan i na osnovu kojeg prepoznajemo vršioca radnje. Dakle, u navedenom primjeru mi imamo jednu komunikativnu rečenicu i dve predikatske rečenice. Tako da je tačan odgovor predikatska rečenica.